Imamo malo. Ovdje da se zabavite. Pridržavajte se mera bezbednosti da ne bude igračka pa. Jednom ćemo vamo jednu ovu zgradu. Pozdrav. Pao jedan. Da, ima jedan gore na kroviću ovdje. Šlem. Znači pogledaj desno imaš. Ajde, ne. Moramo da vidimo, čekaj. Odmah, pucaj, imaš pravo. Dobro je, pa i nismo... Ajmo u kuću. Pa levo, bret. Ima neko desno. Možda je naš. Možda je naš. Naša i raga ovo. Pazi kad ulaziš. Desno prolazi jedan. Izvini. Mislio sam, izvini. Brate, jesmo u vojci, brate, ili nismo? Jebo ti pušku, bre. Evo te, najgori smo put izabrali, bok te. Bravo, iza zida, još. Idem ja desno u kuću. Idem desno u kuću, ti upadaju levo. Vamo. Evo ti to, stavlja plavu flašu. Pogođen! Pa nemam pojma, baš ga. Pazi sad tu iza. Nema, to ti ne znaš.
Pucajte kroz prozor, sad ću ja da uđem s ove strane. Ajde, dođi vam. Sakri se tamo iza onog kurca. Ime to moj spič? Nije, Nikola. Pogođena. Jel se računa? Nije, ti stoji na njoj, to je to, nema šta. Šta je bilo, brate? Zvrnuo sam nogu. A jebenu ciglu i koliko je. Si okej? Stao sam ovako na Si ciglu. okej, nije puklo nešto, ne? Nije, brate, dobro, izvrnuo sam jako, brate, ligamentom samo onaj boli, brate, ništa više. Ništa, ajde, idemo. Ajdemo dobro. Idi kuliraj, brate, ili nešto, nemam pojma. Eno, tamo jedan crveni. Pogodila sam te na vas. Stavi naočare, nemoj se zajebavati, ozbiljno. Pa ne, stavi naočare, nemoj, stavi naočare, brate. Nikolija, stavi naočare, izbit će ti oko neko, nemoj se zajebavati, brate. Bang, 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 bang! Bate, pogođen si. Pogođen i ja, brate. Pogođen. I imamo tu jednog, brate, sa God modom. Jednog čitera, koji ne može da umre. Ne može da pogine čovjek. A dobro, brate, ukucao čitove, boli kurac. Odeš, Ljukicu. Evo, ajde,
Pogađaj ona na prozor, tu samo vidi desno da li ima neko. Ajde, osimamo se, vidi. Marko! Ajde! Ziro, vi samo da li desno ima nekog, ovdje su dvojica skinuti. Trknite, pokrivat ćemo vas, trkni po zastavicu. Trkni zastavicu, pokrivamo te. Pogođi! Pogođi si više puta. Ne mogu vjerujem. Pogođen! Gdje bre u pizdu materina. Je. Jebem ti pušku. Pogođen, pogođen. Jebo sebe.